A jedan od problema na koji nam se stalno žalite jesu i parking mesta u Novom Sadu. Nije ni čudo jer se taj problem nikako ne rešava, a kada se pojave novi parkinzi ne vodi se računa o tome gde će se nalaziti i da li će njima biti ugrožena bezbednost učesnika u saobraćaju. Takav primer imamo i u ulici Đure Jakšića. Ovo je ulica Đure Jakšića koja se nalazi u strogom centru Novog Sada. Njena širina je jedan automobil na parking mestu, jedan automobil delom na putu za automobile, delom na trotoaru za pešake i jedan pešak na trotoaru. Smetano što se ovaj parking ovde rodio zato što on nije bio tu. Ja kad sam upisao akademiju, to je bilo pre možda 5 godina, to nije postojalo. I sad prosto ne možemo. Mi se sklanjamo ovako za zid da bi auto moglo da prođe, to prosto nije prirodno. I mislim da ovo treba da se skloni i da se ovde posadi neko cveće. Širina nije dovoljno velika da bude bezbedno. Mislim da o tome treba da brinu nadležni. Može da se zatvori za prolaz automobila. Pošto ja stanujem ovde u kući koja, znači iz dvorišta izlazimo direktno na ulicu i mi odrasli moramo da ovako prvo pogledamo da li će nas neko pokupiti. To je strašno. Od kola kako jure, užas jedan. Da bi se pospešila bezbednost pešaka u ulici Đure Jakšića, Gradska uprava za saobraćaj i puteve je u novembru 2012. proglasila tu ulicu zonom usporenog saobraćaja, što znači da se u takvim zonama prednost daje pešacima, jer ne postoje uslovi da se obezbedi posebna staza za njih. Vozači bi trebalo da u toj zoni prilagode brzinu na 10 km po času.